Poštovani Mačvani, dragi prijatelji, uvaženi gosti, dobar dan ovde u srcu Mačve, u sremskom mestu Bogatić. Kolega je Sremac, ne zamerite mu. Dobro nam došli na promociju knjiga u kojima se govori o Mačvanima i njihovom bogatom kulturno-istorijskom nasleđu. Koleginice, za sam početak moram da pohvalim vaš izgled. Gorane, znate kako se to kod nas u Mačvi kaže? Ne znam. Sredila se kao soba do šora. Vidim da ću ja danas, ja Sremac, imati problem da se sporazumem sa ljudima u Mačvi, iako nas deli samo sama. Mačvanski je jedini oblik govora za koji Google nema adekvatnu opciju prevoda, ali zato morate malo više da se družite sa nama Mačvanima ili da detaljno pročitate knjige koje će se danas promovisati, jer su one na jednom mestu okupile zavidan broj viđenih Mačvana koji čuvaju svoju tradiciju i specifičan govor. Zato ćemo danas ovde u Kulturno-obrazovnom centru Bogatiću promovisati dve knjige. Da se jednostavnije sporazumevamo, jedna je pod naslovom Vake se reči govoru u Mačvi, autora diplomiranog inženjera i generala Dragana M. Avrića iz Drenovca i Miomira Filipovića Fiće, novinara i književnika iz Radenkovića. A druga je pod naslovom Viđeniji Mačvani, pisca Miomira Filipovića Fiće iz Radenkovića. O knjigama će danas govoriti profesor dr. Anđelka Lazić, doktor filoloških nauka, rođena Sremica iz Rume, udata u Maču u selo Petloču. Živi sa porodicom u Šapcu i napisala je nekoliko knjiga o Mačvanima i o njihovoj kulturi i običajima. Profesorka Lazić je pomagala našim autorima na stvaranju knjiga koje je danas promovišemo. Profesorka Anđelka Lazić. Zatim, profesor dr. Zoran Avramović, doktor socioloških nauka, rođen u istorijskom mestu Stalaću kod Kruševca, autor više knjiga o kulturi srpskog naroda, ugledan stvaralac u kulturi i predsednik Kulturno-prosvetne zajednice Srbije. Profesor Avramović je napisao u knjizi Viđeniji Mačvani svoje viđenje, Danas je sa nama i dr. Mileta Paćimović-Ivkov, rođeni Mačvanin iz Banovog polja. Mileta je doktor književnosti i jedan od najistaknutijih književnih kritičara ne samo u Srbiji, već i na prostoru cele bivše Jugoslavije. Mileta je autor više knjiga, poezija, eseja, priča, kritika i drugih književnih izraza. I ko će sad bolje nego jedan Mačvanin da analizira knjige o Mačvi? Ne možemo da ne spomenemo da je izdavač knjige koje danas promovišemo Kulturno-prosvetna zajednica Srbije, a da bi ove dve knjige bile u rukama i pred očima čitalaca, pomogli su brojni donatori koji su navedeni upravo u knjigu. Ali današnje domaćin je opština Bogatić. Zamolit ću predsednika opštine, gospodina Milana Damjanovića, da nam se obrati, jer se i njegovo ime našlo među uviđenim načinima, ali ovo je pre svega uvijek našoj domaćini. Gospodina Damjanović, izvolite. Izvolite. Hvala. Uvaženi, časni oči. Dragi gosti, još draži moji Mačvani. Viđeni Mačvani i svi vi koji niste Mačvani, ali ste rado viđeni u Mačvi. Dobrodošli u naš Bogatić na promociju ove dve knjige. Čast mi je pozdraviti vas u ime opštine Bogatić, u ime svojih saradnika i u svoje lično ime. Ponekad mi je čast što se moje ime našlo u ovoj knjizi, ali možda će vam zvučati lažno, skromno. Mnogo više sam ponosan na ostalih 750 pojedinaca, čija su imena na stranicama ove knjige, jer znam koliko je njihov doprinos promociji Mačve i svih mačvanskih prednosti. Uz Božiju volju i dobro zdravlje, verujem da će autori ove knjige imati povoda da napišu treće izdanje, jer je činjenica da Mačva ima mnogo više ljudi koji zaslužuju da im ime krasi ove stranice, a i sastavljaju se neke nove generacije, sastavljaju neke nove generacije koje obećavaju. Neka se ime Mačve i Mačvana svih zaslužnih pojedinaca večno slavi, od srca na želim dobrodošlicu Mačvu. Živeli.
Zahvaljujemo se gospodinu Danjanoviću, a dame i gospodo, najpre ćemo govoriti o knjizi starih ili pretprošlih mačvanskih reči, kako je i navedeno u naslovnoj knjizi Bake se reči govor u Mačvi. Za početak čućemo uvaženo profesor dr. Anđel Kuklanić. Profesorka, izvolite. Moje poštovanje i pozdravljam sve prisutne. Ispalo je tako nekako sudbinski da se bavim mačvom cela veka, to jest bila sam udata za mačvanina, a kao sremica ne možete ostati u braku ako ne odbranite doktorat na mačvansku govor. Tako da znači, pet decenija sam živela sa svojim suprugom koji je inače iz Petloče, to je čuveno mesto turističko, jer je moj muž odatle. Jeste, Bogdanović, jeste. I ima, pa mislim, čuvenih ljudi koliko god hoćete i tako. E sada, recimo, kad je u pitanju jezik i institut, Slobodan Demetić je rekao ono što je napisala mačvanska snajka, kaže, neće mačvani za 100 godina. To je napisala sam 6 ili 7 knjiga o mačvanskom govoru, onda možete pomisliti. Da bih razumela sve krve i etrve, jer u Mačvi malo pa mi neka dođe makar puno. Za sve te godine. Znači, i sad, kao mogu da kažem i ovo, iz tog statusa mačvanske snajke, ovaj čovek je zadužen da sam promovisao u Mitrovici, u Mačvanku, konačno. A onda to ima pravo s obzirom da je general, razumete, promocija u suštini jezički znači to. On ima pravo da me promoviše, pa ako me on promovisao u Mačvanku, znači sad mogu da se predstavim kao tako. I ponaša se tako kako će drugačije. E sad, što se tiče samog mačvanskog govora, naravno da ovo nije naučni skup, nego smo se sastavili ovde da promovišemo dve knjige koje su izuzetno važne, što se samo govora mačve tiče, pripada srpskom jeziku, to svi znaju. Mnogi znaju i većina zna u Mačvi takođe da su doseljenici iz tamo neke Hercegovine, jel tako? I kad i mnogi su čuli za Vuka, jel tako, Karadžića, on je sastavio koja dva dijalekta, ovaj vojvođanski i istočno-hercegovački. Upravo u mačvanskom govoru srpskog jezika prelamaju se ta dva dijalekta i u tom smislu mislim da je izuzetno važan i da je izuzetno izostavljen u ovom novom rečniku koji se još uvek zove srpsko-hrvatski, dakle rečnik nepostojećeg jezika, jer kad je mačvanski, udeo mačvanskog govora u tom rečniku u pitanju, veoma je mali, koristili su ljudi Lazu, znate, Laza Lazarević i Janko Veselinović pogotovo, to su književnici, ovo je bio učitelj, ovo je bio doktor, znači to nije živ narodni jezik. Šta je važno? Važno je snimiti govor na terenu. Lingvisti nisu oni koji propisuju pravila, nego koji popisuju i izvlače zaključke. I onda se neće dešavati gluposti povodom jezika kao što se redovno dešava. Eto, i mislim, ko je zainteresovan za jezik, neka se, za sam jezik, to je, neka me posle pita šta ima, a hoću da kažem nešto, samo o ovoj knjizi, Bake se reči govoru u Mačvi. I imate vi sve moguće što se u srpskom jeziku dešava, dešava se i u govoru Mačve i možda se analizira na govoru Mačve i da se uzme čak kao nekakav primer, tvrdim. Šta je ovdje interesantno? Dobro je što sam ja sremica, pa sam popisivala mačvanski govor i sve ono što ne odgovara o maternjem jeziku, postoji ta neka distanca, ja sam zapažala. Ova dvojica ljudi su iz Mačve, pošto nemaju distancu, oni neće svaki put zapaziti ono što ja zapazim kad dođem sa strane, razumete. Još da je neko došao iz daleka, još bi više tih nekih, hoću da kažem distincija, negdje tražim srpsku reč, tih nekih razlika bi još više zapazio. Ali šta je bitno kod njih? Oni ne umeju urediti, recimo, ovakvu jednu knjigu
kao što bi to uradio neko ko je leksikograf po struci. Ali, zato su izvorni govornici i veoma je dragocen ovaj materijal. Moj predlog je da neko ko se bavi jezikom, sve manje se ljudi bavi, nije baš ni lako, jednostavno, a nije baš ni dobro plaćeno, i jednostavno izvorni govornici, sad kad bi neko ko se bavi jezikom to iskoristio kao materijal, znate koliko bi doktorata moglo da se odbrani na ovoj jednoj knjizi ovake se reči govor u mače. Za ovu knjigu, reći ću samo ovo i završit ću, jer ovu knjigu neću diskutovati, to ću samo pohvaliti Fiću koji je supermen što se menadžmenta tiče. Tako da mislim da je to dobro i da ljudi vole, eto, da imaju nekakav pregled, jer tako ko u toj mačvi je vredan da se zabeleži, eto. Ja vas pozdravljam sve, mislim da sam to dobro. Zahvaljujem se uvaženi profesor Kelazić, a sada će nam o knjizi Vake se reči govor u mačvi govoriti dr. Mileta Acimović-Ivko. Izvolite. Hoćete da prenesem mikrofon? Spustite mu, nisi vidio. Evo je. To je temata. Uvaženi dame i gospodo, poslanici, prijatelji. Drago mi je da se ne vidimo sasvim najbolje danas. To može da bude iz mnogo razloga korisno. I ne moramo baš mnogo da se gledamo, jer što se ređe viđemo, to se više poštujemo i volimo. Tako vam je adet danas u Srbaju. Ali bilo bi dobro i svake hvale vredne da čitamo knjige relevantne za očuvanje kolektivnog nacionalnog duha i identiteta. Da učestvujemo u izgradnju od njih knjiga koje će pretrajati aktuelno vreme i ostati u istoriji kao trag našeg postojanja. Jedna od takvih knjiga je pred nama. Tačnije, obe knjige koje se ovde večeras u ponovljenom i proširenom večeras. Pao mi je vrat, čim sam došao zavičan. Danas predstavljaju ovde, obe plediraju da ostave traga u istorijskom pamćenju. Jedna tako što će iz istorijskog pamćenja preuzeti ono što je najkarakterističnije za duh jednog naroda, ono u čemu se taj duh najreprezentativnije stani, a to su aktuelne, retko korišćene, arhaizovane, zaboravljene, potrte, otuđene reči i izrazi. Najposle na početku Biblije, setimo se, kaže se da je u početku bila reč. Svi smo iz neke reči izrasli. Ta reč na srpskom i na većini evropskih jezika glasi majka. Kaže se da je jezik majčinski, kaže se da je zemlja majka ili rodina, kako to Rusi kažu, kaže se da je zavičaj isto što i druga majka. A druga majka zapravo je jedna jedinstvena, ona koja nas je na sve donela i onaj kraj u kome smo odrasli i mladost proveli. A tamo gde čovek mladost provede, to je najbolje mesto na svetu. Tamo valja da se u zrelim godinama i starosti vrati, jer će se tamo duša vratiti na svoju prirodnu meru. Političari među njima ima i danas, ima i među našim gostima, ima i takvih, kažu da treba nekog vratiti na fabričko podešavanje. Fabričko podešavanje je za nas mačvanski govor. U knjizi Vake se reči govore o mačvi, naslova koji se odmah problematizovati može, govore se reči, govori se jezik, reči se zapisuju i istražuju govoru još lepše i tačnije. Podsjetaš me, Fićo, na moju baku. A samo toliko i ja kao Fića, koga ovdje svi hvale, ja ne smem da ga ne hvalim, naslednik časnog imena, dugova i porodični bolest. I to valja da se ubraju mačvansko nasljeđe. Među brojnim rečima i izrazima koje sam zapamtio iz knjige, postoji jedna koju prisvajam kao sopstvenu.
Oprostite mi, dozvolite da me poglavito, ta reč glasi lelevat. Najviše ti ta lelevat. Dakle, kada se kaže novinar, kada se kaže naučnik, istraživač, pisac, pa čak i harmonikaš, ljudi uvek kažu da lako je njima. Oni nisu drugo doli upravo ovo što ova reč označava. A do te reči, e sad da se ja ozbiljim, da se ozbiljim, do te reči se nije došlo slučajno. Do te se reči došlo kao do svega što je u životu i istoriji, pogotovo istoriji jednog malog naroda, kakav je Srbi, srpski, sa jezikom čija je radijacija nevelika, ali značajna u evropskom kulturnom kontekstu, ne volim tu reč, ali je često koristimo, došlo se na najskuplji način. Taj način se zove iskustvo. Neko je preživeo, kroz to preživljavanje izneo je iskustveno pamćenje. To se pamćenje smestilo u reči. Naše su reči važne, dragocene i svete zbog toga što one ne govore samo o nama, ovakvima kakvi smo, a nismo za naročito pohvalu. Već mnogo više, mnogo tačnije, mnogo pohvalnije govore o onima koji su nas na svet doneli i onima koji su njih na svet doneli. Ako postoji način da ljudi pamte sebe u vremenu ili ono što je jedan od najznačajnijih, prvi zapravo, istoričar kulture, Artur Levđer, Jovan Janić će me razumeti kada to kazujem u naslovu svoje knjige, naziva veliki lanac postojanja. Ako se u bilo čemu utkivalo u taj dugi lanac postojanja, onda je to onome što govorimo i činimo. Zbog toga se još u pretprošlom veku kazivalo knjaz Miloš, bilo ko u govoru i tvoru. Reč i rad, reč i čin, uvek su povezane, od biblijskog mita o stvaranju sveta do onoga što je Fića uradio i smestio među korice svoje knjige. A u knjizi o kojoj bih nekoliko rečenica ima i zlata i blata. Zapamtite da je to rekao neki Mileta koji je došao da vam to tako kaže. U knjizi Viđeni i mačvari ima barem 4 knjige. U jednu bi ušli oni koji objektivno po vrednosti svoga rada treba da budu zapamćeni, u drugu bi ušli oni koji su zanimljivi u savremenosti kao što su harmonikaši, sportisti, zabavljači i tako dalje, u treću bi ušli oni koji čine politički ešalon danas, a već preksutra će biti s najboljim razlozima povereni istorijskom zaboravu, a u neku petu knjigu bi ušli svi ostali. Među njima pretpostavljam i ovaj koji me to tako govori. I kad sam ovako to strogo kazao, šta hoću da kažem, potrošivši svih 10 minuta koliko mi je raspolaganju bilo. I to vrlo jezgrovito i krajnje sažeto. Po prvi put, nevelik geografski prostor koji se krvi na najtragičniji i najskuplji način upisao u novovremenu srpsku istoriju. Ono koja počinje velikom bunom Karađorđevom, i koji je još veliki istoričar nemački Leopold Ranke nazvao srpskom revolucijom, do velikog rata na početku minulog veka i do svih ovih lomova u savremenosti, lomova u kojima gubimo ne samo nacionalne teritorije. Ovih dana je Fić trebalo da bude u Skopju, da govori o duževnosti i kulturi našeg naroda, ja sam odabrao da dođem ovde, dakle što vam javit će? Dakle, s razlogom, i to su najbolji razlozi, zbog toga što po prvi put imamo pomenik najznačajnijih ili značajnih ljudi koji su se trudom, rezultatima rada, najveći deo onim rezultatima koji su objektivizovano potvrđeni i koji se mogu proveriti i dokazati, a ima i oni koji su popularnošću imena, atraktivnošću, aktuelnošću dela, jer živimo u vremenu u kome je marketing važniji od supstance. Više je važno kako nešto predstavljate, nego koliko to vredi. Po receptu naših snaša, ko te hvali, čere? Sama majko. Ako uspete sama majko da se predstavite, vi imate izgledno se iz Svetog polja udate, možda u centar Bogatića. Ako to ne uspete, ćete postati snajka u mom udaljenom mačvanskom selu. Ali ćete biti snajka. To je dovoljno i to je dovoljno dobro.
I na samom kraju ovog barem dela želim da vas pozdravljajući vas i deleći sa vama radost i nestrpljivost koja verujem da put sketao prstima da malo zaistate u knjigu i potražite one koje u knjizi, onih koje u knjizi ima, ukažem na neke koje u knjizi treba da budu. Možda nam je od najvećih žena naše novije monaštvo, naše crkve, zove se Jelena Jokić. Jelena Žička, rođena 1919. očega na Krenju. Jelena Žička je posle rata sa već svecem Nikolajem Vladimirovićem obnovila veliku Žičku lavu, veliki Žički manastir. I ukazao bih na još jednu pojedinost, jednog gospodina, koji je znao rođenu Bogatiću. On se zove Dragan Tančić, direktor je Instituta za srpsku kulturu u Leposaviću. Dakle, takvi ljudi, takve ličnosti, tačnije pogotovo Jelena Jokić, trebali mnogo pre drugih da nađu mesta u ovakvoj knjizi. I na samom kraju, gledajući se u polumraku, u oči, pomalo se razumevajući, pomalo se nerazumevajući, pomalo ne prihvatajući ovo što ja sada govorim, saglasit ćemo se u jednom. Ne znam da li je dobro da nas novinari podsjećaju da ustanove kulture i u našoj varoši, u Šabačkom gradu i u Republici Srbiji treba mnogo ozbiljnije, mnogo posvećenije i istrajnije da se bave onim čime se bavi jedan obični, dobri, radišni Fićan. I Dragan Avlić sa njim. Primetit ću da se u knjizi ovakve se reči govore u Lačvi, mnogo više zapravo objašnjavaju reči na onaj vukovski način. Gospođa Anđa je pominjala lingvističku nauku, rečnik našeg instituta za jezik Akademije nauka. On se na drugačiji način formira. Reči se izdvajaju iz literature i književnih dela. Kao što gospođa zna, ekscipiraju. Dragan, pa iz Nića, Dragan po najviše, jer on je u najvećoj meri osmislio i izgradio knjigu, dakle se reči, govore u Lačvi, pribirao je reči hodeći stazom Vuka Karadžića. Ono što je zapamtio, ono što je još živo u sećanju ljudi i ono što mu se asocijativno ukazuje kada vidi neki predmet, vidi tanike, vidi kolečke, vidi nešto, a zamislite, prva asocijacija je na pokojnog pretka koji je to koristio, kosilo, odbije, beležio ili nešto treće, a druga i još važnija i dublja asocijacija na zvučanje reči koje vam je u detinjstvu i mladosti nešto značilo. I zapamtite na samom kraju, ono što jedan narod o sebi zna, to se kulturom zove. Mi smo ovde svedoci jednostavne činjenice da Mačva ima značajno kulturološko-istorijsko bogatstvo i time treba da se diči. Ne možemo mi sa ovako male teritorije ništa na svetu da izmislimo, nemamo kao ti onaj jadar, onu veliku rudu od koje možemo da propadnemo. Mi imamo svoju plodnu zemlju, svoje rodne reke, svoje dobre ljude i svoju veliku kulturnu prošlost kojoj su ove knjige najviši i najvredniji spomenik. Dostojan da se pamti. Hvala. Gospodin Ivkov reče, ono što narod zna, to se kulturom zove, a ja ovo zovem kritikom. Hvala mu na tome. Hvala mu na tome što je ovako lepo nahvalio mačvanske snajke i sve nas koji smo se udali u Maču. O, sad mi još draže što sam mačvanska snajka, da vam kažem. Pa sigurno si ovo je knjizno, da? Nisam, ali neko narodno znanje sigurno hoće biti. Čuli ste od naših uvaženih stvaralaca kulturi šta rekuše sve lepo o ovim knjigama, odnosno o ovoj knjizi Vaki se reči, gospodine Ivkov, govoru u Mačvi. A sada ćemo da čujemo jednog od autora ove knjige. Obratit će nam se gospodin general Dragan M. Avić. Hoćete ovde ili ćete odavljati? Hvala. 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 Ja podržavam sve ove gospođe koje su mačvanske snajke, ali one mačvanke koje su nečije druge snajke. Uvek je posle ovakvih govornika dilema na promocijama knjiga da li osim zahvalnosti
mislim šta reći i da li uopšte nešto reći. A i pošto sam ja ipak nešto pripremio, pa ćete me malo izviniti što ću ja deo čitati, a deo ću ovako govoriti. Ne znam se čuje, da li malo nezgodno sve mikrofona. Ovo drugo, dopunjeno i prerađeno izdanje zapisa o predošlim mačvanskim rečima, koje je znatno bogatije od ovog prethodnog koje smo izdali krajem 2018. godine, kada smo hteli da obeležimo 200. godišnjicu od izdavanja, odnosno izlaska Vukovog srpskog riječnika. Eto, trebalo mi je neke 5 godina da dopunim ovo i da učinimo ovaj zapis bogatijim i ono što je bio još jedan od ciljeva, da ne samo da bude bogatiji i novi, nego da, pored osvjetljavanja narodnog i izvornog, da zadobije i neophodan, bar minimalan akademski nivo. Smatrali smo od početka da ovaj zapis treba da ima širi značaj od zabavnog podsjećanja na prošlo vreme i evociranje uspomene na stare reči. I nadam se da smo to postigli, zato smo danas pred vama, a vaš sud je na neki način konačan. Nekoliko reči o tome zašto je nastala ova knjiga. Pa, osnovni stav je bio da mi možda možemo bez ovih predošlih reči, ali oni bez nas neće preživjeti. Dugo su služile da bi doživjele takvu sudbinu, a mnogi mogu da posluže i danas. Na neki način, drugi neki stavovi koji su nas ponukali da se ovim bavimo, jesu sledeći. Na nadgrobnoj ploči Dositeju Obradoviću u Sabornoj crkvi u Beogradu, između ostalo, piše: on je ljubio svoj rod. Naravno da se ne poredimo, ali svako može nekim malim činjenjem da pokaže da ljubi svoj rod. Mi smo probali na ovakav način i radi smo pri tom opredeljenju ostati. Još jedan važan stav. Jedan od najčuvenijih natpisa u antičkim Delfima kaže da je prvi zadatak čovekov poznaj sebe sam. Mislili smo da je jedan od pristupa tom zadatku nad zadacima i putem reči jezika kao osnova kulture. Mi prilažemo ovo naše skromno činjenje, potrebi da se spoznamo, ali i očuvamo, da podupremo jednu leksiku čiji pojmovi u praktičnom životu nestaju. Mi Mačvani smo pomalo obeleženi, možda bi neki rekli rovašeni, pa gde god da idemo ili odemo, prati nas ta belega u izgovoru. Pa da to i kroz knjigu priznamo, i između ostalog, i zato smo je pravili. Što neko reče, ne samo da reči znače, već i zvuče. Reči govore o nama, to je već Mileta naglasio. Čak više nego što mi na prvi pogled mislimo. U njima je duhovna i kulturološka biografija Mačve i Mačvana, a ovaj zapis može da bude dodatno oko za pogled u našu prošlost i ove reči su ujedno i male epizode iz života predošnjih Mačvana. I nadamo se da ga potpuno, odnosno da ga bar delimično, ali autentično slike. Knjigu smo nazvali zapisom, smatrajući da bi bilo neskromno da je nazovemo rečnikom, mada ona sledi izvesnu rečničku strukturu i organizaciju. Ovaj zapis na 400 strana, pored uvoda, zaključka i recenzija naših uvaženih profesora, koji su bili i prvi savjetnici, navijači za ovoga našeg posla, u prvoj su navedene posebnosti mačvanskog govora i mačvanskih reči, ali i predošnjih i sadašnjih. U centralnom delu je navedeno oko 4000 reči, 190 fotografija, slike itd. Navedene su brojne izreke, sintagme, poslovice itd. kao i sinonimi za pojedine situacije i stanja. U Mači ima puno sinonima za neke stvari, otprilike za one neke loše karakteristike najviše sinonima ima. Na primjer, za udarenje i tuču imamo preko 65 izraza, različite. Za pijanstvo preko 25, za loše ljudske postupke ili karaktere preko 50, za umnu neispravnost pojedinaca preko 30, i da dalje ne navodim. Krađa i lopovluk preko 20, možda i više sigurno. Napominjem da u rečniku nisu ubačene opscene reči, koje u Mači takođe ima jako mnogo i mogu bi se posebno rečnik o tome pripremiti. Ako se desi da neko ima želju da dopuni neke svoje stavove, neke svoje predošnje ili pređašnje,
kako bi trebalo biti pravo ima reči, ostavili smo i neke prazne strane da svako može da dometne svoje smatranje ili svoje reči. Kako je nastajala i koji su izvori ove knjige i ovih reči? Došle su i Drinom i Savom, donosili su ih i zvani i nezvani, i dobrodošli i neželjeni. Neke su dotumarale, ko zna kako, neke su zaturene, a neke su otišle, odnete su i traju kod nekih drugih, u Sremu, po Celini, po Drinju. To su reči Mačvana Kolebara, ratara i ratnika, gazda i narničara, pismenih i nepismenih, učitelja i đaka, reči sa njiva, mova i prela, iz rovova, iz bržanije. One su bile u tanjiru, jastuku, gunju, bele torbi, torbi, zovnici svakog našeg pretka. Na njima su stasali i Janko, i Stojan, i Vinaver, i Pantelija Jurišić, i Vladislav i Slobodan Jovanović, i mnogi, mnogi drugi. Ima u ovim rečima i duše mačvanske, ali i čudi, i namćorstva, i inata, i lumpovanja, ali i ljudovanja. Mnogo slika o nama sadašnjim i našim predošnjim. Njima se ljubavisalo, hvalilo, blagosiljalo, ali i kudilo i šibalo. Nešto smo, pripremajući ovaj zapis, nešto smo slušali i čitali iz života. U kafanama, pijacama, vašarima, ispred prodavnica, na svadbama i slavama. Nešto manje iz knjiga, i to uglavnom mačvanskih realista. Bili smo na neki način, da se malo pohvalimo, kao čistači starog srebra. Nismo mi srebro izmislili, ali smo priveli ga vivelu i na neki način želimo da, sa nadom da će tako i ostati i da će i dalje sjati. Na neki način bili smo i sakupljači i berači polena, te majušne količine životnog važnog nebeskog praha, kao što su i najmanje naše reči, važne za duh i kulturu svakog naroda u celini ili njegovih delova. Ovo sam tamo berači polena, govorim kao koincidenciju, u smislu je kruševački pesnik Nebojša Lapčević, koji je, zamislite, mislim, upravnih legata Mileća od Mače Kruševa. Tako da, eto, povezali smo se malo, koliko smo ovdje. Mi smo ovdje u ovom zapisu navlatali i napabirčili, kako to Mačvani kažu, reči koliko smo mogli umeti. I nadam se da smo uradili koristan posao, pa makar on nemao dalje domet od ovog mačvanskog podnebesija. Trebali nam ovakvih knjiga? Evo, ja sam se sam pitao, pa sam smatrao da ovaj zapis može da pomogne, da može da siđe do korena sadašnjeg jezika, što su već naše nebisti rekli, i da može da podržati tu vezu ondašnjeg, ali i sadašnjeg narodnog i književnog jezika. Kako je jednom prilikom profesor Darko Tanasković rekao, književni jezik se suši ako nema kontakta sa stablom i korenom, a to je narodni jezik. Nisu uvek okolnosti bile takve da podržavaju narodni jezik. Brojni su primjeri tokom istorije kako su kroćene reči. Naročito one koje su imale ličnu kartu iz narodnog jezika. Nešto su sprečavale takozvane moralne norme, nešto crkva, nešto neki zakoni, nešto osvajači, razno razni kvazimodernisti itd. Ne znam što sam se došao ovog trenutka setio da je danas stupa na snagu 1. juna zakon o rodnoj ravnopravnosti sa tim delom po rodno osjetljivog jezika. Ne bih da lamentiram dalje na tom, ali i to je jedna izmjera. I ostali organi. I ostali organi, tako. Želeli smo da takve, ove predošnje reči, ne ostanu udaljene od glavne džade srpskog jezika i novijeg načina života. Da nekako dobace do današnjeg vokabulara i da zasijaju ili čak i ukrase neke današnje tekstove naših mačvana. Baveći s ovim rečima, imao sam osjećaj da smo malo izvadili iz ormara davno odloženu odeću i videli smo da mnogo toga nije za bacanje, ako išta treba i baciti. Nisu naše stare reči odrasle u skerletu i brokatu. Lepe su same po sebi, pa makar to bilo zato što su naše. Više volim da mi je lepo nešto što je naše, ne pocenjujući ni tuđe, ako valja ili ako je bolje od naše.
verujem da ovaj zapis može da bude i svojevrsni azbučnik mačvanskog pamćenja i pomoć da se mačvanski narod dodatno uplati za vlastito korenje. Stare reči su kao rodne kuće. Iako ponekad zazubačene, zadržavaju neku toplinu u sebi, jako u njima ne živimo. Zagreju nas pri retkim susretima, ukažu na vrežu na kojoj smo nikli. Kada mačvan u dalekom svetu obuzme nostalgija, sete se onih reči iz detinjstva. Ne sete se televizora, gaziranih sokova, eurokrema ili nečega slično, već dedine njive, hleba iz turune, pečenja rakije, vršaja, kriške hleba sa mašću, mačvanskih listića sa pekmezom. Taj svoj emotivno nostalgični mizanscen obavezno opisuju ondašnjim ili pređašnjim mačvanskim rečima. Da budem još malo neskroman, pa da kažem da su ove sabrane predošnje reči mogu da budu mala nojeva barka mačvanskog naroda u kojoj će za budućnost biti sačuvan deo naših tragova i korena. Mnoge smo bivše te stare reči eliminisali nemarom i pomodarstvom. Aforističari kažu da neki moderni ili te neke, tako da se modernije, jel tako izrazi, fancy pace, da govore srpski sa minimum srpskih reči. Ili da govore nekim anglosrpskim jezikom. Ne bih da izostavim poruku ili barem želju, da ne treba da se sramimo svojih predošnjih reči, zato što su većinom nastale i očuvane na selu. A bilo je to. Još Isidora Sekulić kao profesor Šabačke gimnazije napisala selo je utroba iz koje izlaze gradovi. Svi znamo da jezik nije stajaća voda. Menja se, bogati se, kruni se i tako dalje. Mnogi od mačvanskih tih starih reči su prešle iz aktivnog u takozvani pasivni status. Neke su opravdano odgurnute jer se odnose na stvari i radnje koje više ne postoje. Mi ovim zapisom ne pozivamo mačvansko čovečanstvo da se vrati u iznošene opanke. Ali ima predošnjih reči koje valjaju i mogu da traju ne samo ovom našem malom mačvanskom podnebesju, već i šire i dalje. Ima u njima, što bi se reklo, još soka koji valja. Ovaj jezik i ove reči, da se mali vojnički izraze, mogu da budu na svojevrsnoj straži da nam u jezik ne upada i ono što nam nije neophodno ili bar nije bolje od naša. Šta fali nekim rečima? Predošli, neke su čak i divotnije od sadašnje, ili su bar na ravnoj nozi. Vlasta, domašiti, dolikovati, dremova, zamerljiv, zevljiča, izmoditi, jednoliko, načiniti, zgotoviti, odanuti i tako dalje. Vidim da je ove godine u Mačvi više vrabaca nego što je to bilo ranije. Vraćaju se, rađaju se, izgleda da im ovde kod nas opet nešto valja. Zato su i na ovim koricama vrabci, a da vidimo, ako njima nešto valja, možda će valjati i nama da se te reči malo vrate u naš sadašnji vokabular. Da se osvrnem na ovaj naš skup. Ovo danas nije samo obično okupljanje mačvanskog naroda, već rekao bih angažovana sabornost u odbranu ljudskih vrednosti bilo kroz valorizaciju lica koja su postigla više od prosečnog, bilo kroz podsjećanje na reči i kulturu koja ne bi smela da nestane. Nadam se da vi nećete zameriti na maloj neskromnosti ako kažem da će ova knjiga biti na najbolje mesto ako dopre do vaših srca, a verujem da je tu mesto. Hvala vam na pažnji i želim vam, dragi mačvani i dragi gosti, da vam svud i svagda vrlina sviće. Hvala vam. Zahvaljujemo se, uvaženi generale, na interesantnoj prezentaciji ovog jedinstvenog i nesvakidašnjeg mačvanskog rečnika, koji je i nama, koji nismo mačvani, olakšao da se sporazumevamo sa ovim divnim domaćinima ovde. I ja se osjećam sa gospođom Lazić i zahvaljujem svoje lično ime, ali u ime svih mačvanskih snajki koje nismo izvorne mačvanke i rado ću je preporučiti svima koji treba da se prilagode specifičnom govoru i mačvanskom mentalitetu. Ovo štivo će nesumnjivo pomoći da shvatimo značaj svih viđenih mačvana, čija su se imena i dela toliko zavredala da se nađu i u ovoj obimnoj knjizi.
Upravo tako, uvažena koleginice, a o knjizi Viđeniji mačvani prvo će nam govoriti uvaženi profesor dr. Zoran Avramović, a nakon njega ponovo ćemo čuti moju srednicu, profesorku Anđelku Vacić. Za početak, profesor Avramović, izvolite. Uvaženi prijatelji, Fičera napisao jednu knjigu o značajnom ličnosti mačva, ništa nije rekao o sebi. A da ja kažem nekoliko reći o Fičeru. Fičer je jedna energija, prava energija. On ovim svojim delima ulazi u jednu tradiciju etološke misli u Srbiji. Znači, on je jedan nastavljač etološke misli, on je mali etnolog. Napisao je knjige o jeziku, o običajima, o značajnim ličnostima, ali ono što njega razlikuje od drugih etnologa, to je organizovanje susreta sela. Na tim susretima se vidi upravo ono bogatstvo naroda koje Fiča prenosi u svojim delima. I to je nešto što ga, ako je Fiča mali Vuk, a je toga razlika od Vuka, Vuk to nije radio. E sada da kažem ukratko nešto o ovoj knjizi. Pa u čemu je vrednost ili suština ove knjige? U tome što ona otkriva nešto što mi ne vidimo. Mi sada kada gdje vozimo auto ili dolazimo u Mačvu, polazimo u Mačvu, mi vidimo lepe kuće, lepe dvorišta, vidimo oranice, vidimo ljude, ali šta ne vidimo? Pa ne vidimo ko su ti ljudi, šta oni rade, šta su učinili u svom životu. I to otkriće upravo je učinio Fičo, on je otkrio koje su to značajne ličnosti u Mačvi? Fičo, ja mislim da se te dosta nahvalio. Neću se ženiti. Ali sad moram ti hvaliti knjigu. Evo ukratko, samo prosto navedem nešto što je tu važno. Pre svega mislim da je ova knjiga jedna antologija značajnih ličnosti u ovom delu Srbije. Mi znamo da antologije postoje uglavnom u kulturi i u književnosti, ali evo, i ovo je jedna antologija i koliko ja znam, Fiča ima svog drugara koji to isto radi, ali on živi u Kruševcu, Živora Dimitrijević Žiča, napisao je tri knjige o značaju Kruševca. I ovo je drugi autor koji se bavi značaj ličnosti. Verovatno postoje autori u drugim delovima Srbije, ali ja ne znam za njih. A to je mali podvig pisati o drugima. Dakle, to je jedna antologija koja ne samo da odjeluje građan, već i analizom značajnih ličnosti. Zatim, mislim da je vrednost ove antologije u tome što ona zadržava pamćenje. Mislim, ta knjiga je knjiga za biblioteke i ona ostaje kao trajno pamćenje, mi prolazimo, svi mi prolazimo kroz život, knjige ostaju. Tako da će i ova knjiga ostati kao jedan spomenik trajni, jer i kada nas ne bude ozvuk, kada ne bude mačuna. Zatim, Fiča u ovoj knjizi ne piše samo o značajnim mačanima ovog vremena. On ide u prošlost, jer je čak i u 19. vek, tako da je taj vremenski raspon dosta učinio. I ovdje imate tu gotovo jednu lepu geografiju. Mislim da su ovdje sva manja mesta u Mačvi obrađena i obrađene su ličnosti tih mesta. Dakle, potpuno mislim da ne postoji mesto koje je izostavljeno, znači jedna mala geografija. E sad kad je reč o ličnostima o kojima on piše, tu treba napraviti jednu razliku između onih ličnosti koje su doprinjale razvitku Srbije, srpske kulture i srpske nauke. Dakle, to je jedan krug ličnosti koji možemo slobodno da uvrstimo u srpsku elitu.
na prvom mestu recimo Stojan Novaković. A onda imate i ovu drugu kategoriju značaja ličnosti. To su ljudi koji su u svojim delatnostima, u svojim poslovima napravili neki uspeh, napravili neko delo i to je zabeleženo. Dakle, ta razlika mora se pravi, ali u osnovi svi su oni učinili nešto za dobro ili svog kraja, ili možda i za svoju karijeru, a i naravno za Srbiju. Tako da, na ovim pregledom ličnosti Pića obuhvata, dakle, i ovu elitu, koja nije samo srpska, možda, pripada evropskoj, i naravno običnih malih doprinosa. I naravno, po tome se onda meri i njihov uticaj. Zanimljivo je za onoga ko čita i pregled tih profesija i tih zanimanja, na tu vrlo neobični, recimo, ne znam, džokej, recimo, mislim da onda to da neko da se bavi, pa onda odgajivači pticarena i mangulica, tako da proizvođači ruže i tako dalje, dobro, ali to su retka zanimanja. Ali imate, uglavnom, gotovo sve profesije. Sve profesije su ovdje uključene, dakle, lekari, učitelji, političari, književnici, advokati, sudije i tako dalje. I to je isto jedno bogatstvo ove knjige. E, kada je reč o ovim poznatim ličnostima, tu su, naravno, Janko Sinović, Laza Lazarević, Vinarev, Mihajlo Đulić, akademik, i Kosko Mihajlović, i od mlađih i bilo mi je ovako, kako da sam imao jedan poseban doživljaj čitanja ovih biografija od mojih poznanika i prijatelja. Boško Suveđić, recimo, Bingulac, Sibinović, evo, Đorđe Sibinović je ovde prisutan. Ivan Kolarić, moja generacija, mi smo zajedno pisali Filozofski fakultet 71. i tu je Ivan. I moram da kažem, da dopunim ovo što nema u knjizi. Tada je Zoran Đinđić bio predsjednik FOS-a, a mi smo bili članovi, to je fakultetska organizacija. I onda su mi kao studenti, to je bilo 71. i 2. godine, ajde sada da mi nešto isto učinimo za radnike, pa smo napravili neku priredbu u Kluzu, to je gore na Zvezdari, i pokupili smo radnike. Ivan Kolarić je čitao svoje pesme, ovo je Ljubo Dimitrijević proutisao i vidio se i danas na televizoru svirao. Tako da, od tada teče naše prijateljstvo, sve do fakulteta i drugih zanimljena. Tako da mi je to, kaže, meni kao čitaoca, ja nisam mačlanin, onako bila jedna radost kada pročitate neko, evo. Biće počasni mačlanin, evo danas. Bogo se budi mi ranije. Tu je Ivko, naravno, i tu su takođe Branka Krilović, isto iz naše generacije, Milko Lučić iz politike. Mikan Aničić, takođe, moj pozornik, i tako dalje. Dakle, vidite, tu je, pored ličnosti, to je isto važno da se istakne, nije samo reč o jednom spisku ličnosti, reč je i o porodicama. I to je nešto što u Evropi postoje, znači postoje porodice koje su značajne, ime porodice koje se širi i ostaje sa oca na sina, na unuke i tako dalje. I on je uspio da ovde i te Erdevičke, recimo iz Badovinaca, pa ne znam, Smiljanić i Belotića, Gorzica, tako da ja sad ovde vama to ne čitam. I nešto što bi ukrasilo ovo, ali to sada nije moja reč, to je reč jednog našeg književnika, mislim da to prilika kao uokviruje ovu knjigu, kaže, ovaj naš književnik je dobro primetio da su ljudi zavičaj nagrađeni. Pazite, zavičaj. Nije samo živim, rodio sam se. Čovjek je nagrađen zavičaj, to je fantastično. Svako je u svom zavičaju, znači kako ga je nagradio zavičaj? Pa nagradio ga istorijom, kulturom, jezikom, ljudima, lepotama,
jer i bogatstvima. Uvijek imite, evo ako mogu nešto da pod ovako podučim kao poruku, imite na umu da smo mi nagrađeni jer svojim zavičajem. I da još dodam još jedan superlativ. Malo ovaj spisak posjeća je na ono što je Crnjanski pisao se obama, kad je pisao, napravio spisak ljudi koji su se preselili, danas ne se vode, ne vodi ovaj rat, ali su nestali, oni zapisuju njihove imena, kao što sam rekao na početku, tako ćemo i mi nestati, ali će ostati knjige o nama. Evo, s ovim bih ja završio svoje obraćanje, još jedan put pohvaljujem autora, pohvaljujem knjigu i hvala vama što učestvujete u ovoj akciji. Hvala uvaženom profesoru Vramoviću, a dame i gospodo, na kraju da čujemo autora jedne i druge knjige. On je jedan od najistaknutijih i svakako jedan od najpoznatijih novinara u Srbiji. On je čuvar kulture i tradicije našeg naroda. On je neko ko svim srcem živi i radi za kulturu naše lepe Srbije. I kada smo se mi upoznali, a to me imam, Boga mi, popriličan broj godina, rekao mi je, volim što toliko ceniš tvoj sen kao što ja volim moju maču. Dame i gospodo, Mijomir Filipović Pića. Čovjek iz Badovinaca, iz nekog šora.
nije znao čovjek mačvani, ne zna, nema pojma o tome. O tome da nisu svi mačvani ni znali to. Pa znate zbog čega? Zato što mačvana nema nepismeni, molim vas, zapamtite to. U mačvi postoje samo pismeni i usmeni ljudi. To znam, to sam se ja lično uverio, moja baba Cveta držala Dućani za dva svjetska rata i ne znala ni jedno slovo, ne znam ništa. E ja pitam nju, pa dobro, baba rekao, vidi, ovaj trgovac naš otišao u zatvor, on je završio VKV školu za trgovca, pošao u zatvor 3 godine. Kako si ti, rekao, kako ti nisi popao u Dućani? Pa joj, bolan dijete, pa ja nisam ništa, ja ti nije prodavao ništa, sam kupovao. To znači, onda sam shvatio da su mačvani usmen, narod i pismen. E sad, ne znam, iz danas ne znam da vam kažem koji više ima, da li pismen ili usmen, to ne znam. Ispričat ću vam još nešto, zato što ima u toj knjizi, razumem, Pantelije Ilišić, armijski general, je u knjizi Obiđeniji mačvani. Radnja se događa, da vidite kakvi su mačvani, ja govorim o karakteru ljudi. Radnja se događa 1916. godine na Solunskom frontu, srpska vojska tovari u vagone, konje, konjica, tovari se da kreće se na drugu liniju fronta. Pod jednim drvetom stoji general Pantelije Jurišić i dva pukovnika, jedan Englez, a jedan je Francuz. I sad vojska srpska gura da konji uđu u vagone, kiša ubi. Jednom momentu fali jedna ljudska snaga da bi konjska snaga ušla u vagon. Samo jedna ljudska snaga. I Milivoj Jurišić iz Crne Bave okrene se i kaže: Pantelija, dolazi vamo i gura konja, sunce ti jebe. Gura konja u vagon, jer falila ljudska snaga da bi konj ušao. Porušim Srbić poludaju šta će Milivoja Jurišića na raport kod generala Vasa po šator. Su drugo streljaju, gre čovječe, kakav je to, ne. Međutim, kakav je bio srpski general? Kaže general Vasić: Milivoje, ko je stariji od tebe i od Pantelije? Pa kaže: ja, gospodin general, 4 godine. U Srbiji se sluša stariji brat, bez obzira na čin i položaj. Evo, kakvi su... Pa vidite, teo sam da vam ispričam neke tako stvari, zapravo se i nasmijete, a pošto imamo ovdje snajmu, mačvansku jednu i drugu, moram onda vam ispričati kakve su mačvanke kad su u kući, kako rade, to su vredne žene, kako da je. Ja sam svojeno radio malo emisiju na selu Veselo, znaju ovi stariji to ljudi, i jedan Dubljanin koji je imao jako puno ovaca, zna se to na koga se misli, ali ja neću ovog puta reći da ne bi čoveku podigo rating, pa može sutra prodati ovce skuplje, razumiješ, ne da god ruka. Kaže on ženi: slušaj Mileva, mi nemamo novaca jer moram oterati ovce, kaže, u četvrtak na pijac, da prodam i da imamo pare u kući. A Mileva kaže njemu: slušaj Milisar, ovce kad prodaš, sve novce da doneseš kuću, jasno, nemoj da bi skrenuo slučajno u kafanu Drina u Bogatiću. Pa vi ovi stari znaju da mačvani kad pazare u Bogatiću četvrtkom, obavezno su Drinu svrati na pasu, kobasicu ili na rakijicu. I ništa. Ovaj došao kući, donao pare i kaže: Mileva, evo novce što sam prodao ovce. Posle jedne dana kaže ministar Mileva: Mileva, znaš šta ima novo? Šta ima, ministar? Moj los dobio premiju na lutriji. A ona kaže: Jelena, kaže ministar, otkud te pare da kupiš los? Da vidite kako je mačvanka čuvana. Dobro, malo evo, to smo rekli. Hoću da vam kažem samo šta sve u ovoj knjizi ima što mnogi mačvani ne znaju. Pazite, dve prve Srpkinje koje su završile za lekara i za apotekara su mačvanke. To upratite dobro. Znači, knjiga je i zbog toga napisana. Ne samo zbog toga, ali da se zna. U Srbiji kad je bilo 7% nepismenih za vreme Obrenovića, dve mačvanke, jedna je apotekarka, jedno poreklo iz Lipolista, a lekarka je poreklo iz Šapca. Pazite,
prvi školovani veterinar u Kraljevini Srbiji za vreme kralja Milana je bio poreklom Mačvanin. Bio je unuk Hajduk Stanka, doktor Jovan Aleksić. Počiva na groblju u Crnoj Bari. Pazite, to nisu slučajnosti da toliko zdrave. Ja ne znam koliko mačvanskih zubara, osim što pišu tamo na vratima, svašta, kad se venčaju i kad se ožene. I to će vam reći šta pišu. Pitajte mačvanske zubare da liku zna ko je osnivač stomatološkog fakulteta u Srbiji. To je Mačvanin, profesor dr. Živorad Grovac, koji je rodom iz Gruštice. Jedan od osnivača ekonomskog fakulteta je Mačvanin. Da, Đorđe Pavuković, koji je rođen u Banovom Polju. Jedan od pokretača je i prvi direktor VMA u Beogradu. Je armijski general Žarko Ruminić iz Lipovice. On je doveo mladog lekara Isidora Papa, koji je posle bio i načelnik VMA. Pazite, ima puno toga gde su Mačvani prvi bili. Prvi Mačvani koji je doktorirao bez kolesterolu je iz Mačva. Prvi Srbin, prvi iz Mačva. Pazite, i sad mogu da vam ređam jedno, možda i stotinak takvih stvari koji su Mačvani doprineli razvoju srpske kulture, umetnosti i da ne pričamo sve koliko su doprineli napretku Srbije krajem 19. veka i celim 20. veka. Prvi čovek koji je svirao harmoniku u srpsku narodnu pesmu je Mačvani, Bora Janić. Evo, pitajte, to su meni rekli Kraljevčani, a ne Mačvani. Vlada Panović i društvo odud, Miša Mijatović, kaže, pa vi Mačvani bolje svirate, kaže od nas. Kažem, ja ne sviram ništa, volim da slušam muziku. I su mi ispričali, recimo, deka. I mnogo toga, pa mikroskop, prvi mikroskop u Srbiji donio je jedan Mačvani. Rođen je čovjek u familiji Ruvinića iz Lipovice. To su ovako zove. Ne znam da znate ko je prvi donio telefonsku centralu i telefone u Srbiji. Ja. Evo. Milete je donio telefon običan. A Pantelija Mihajlović, čovek koji je rođen u Bogatiću 5. februara 854. godine, postao je inženjer u Francuskoj zahvaljujući školovanju i on je 1883. godine doneo o svom trošku prvu telefonsku centralu i uspostavio od Topčidera komande vojne do kralja Milana Dvora. Znači, Mačvanin je donio prvi telefon ovdje. To su sve neke stvari koje mi moramo da znamo da su to naši ljudi radili. Zamislite da su to što sam ja vama detalje ispričao, bilo gde u Srbiji ljudi uradili. Ne biste živjeli od Dragačevaca, Šumadinaca, istočnih i južnih Srbijanaca i tako. Ne bi osmi živjeli. A mi to... Evo, ne znam koliko vas je to znalo ovo što sam ja vama kazao sad. Ja verujem, veoma mali broj. Ja želim, zato je knjiga ta izašla. Da pamtimo šta su ti nasili. Nisu naša deca tako pametna zato što su naši preci bili ludi. Znate kako čujem nekoga, znaš li deda mi bio ovakav otac, onakav, čekaj, kako su ti tako pametna kad su oni bili ludi. Smešno pričati. Pazite, naši preci su izuzetno pametni ljudi bili. Bez obzira, zato kažem, nisu bili nepisani, svi su bili usmeni i jedan deo mali pisani. Znači, knjiga tako je o Mačvanima jer govori da mi se oslonimo na nešto, na neke temelje koji su stvarali srpsku državu. A jako mnogo je Mačvana stvarala srpsku državu. Pa evo vidite, ja ne znam koliko vas zna da Vukov reči i taj govor koji smo govorili, da je u Srbiji zvanično postao govor zvaničan 4 godine posle smrti Vuka Karadžića. I vidite, najznačajniji čovek da Vukov jezik zaživi u Srbiji je čovek rođen u Mačvi, doktor Dimitrije Crnobavac. Evo, ne znam koliko to nastavnika, profesora, uopšte u Mačvi zna. Ja sam ubeđen da je to minoran broj. Zamislite da je takav čovek rođen bilo gde van Mačve. Pa to bi izdali spomenike, pitaj Boga,
procenat mnogo veći nego bilo koji drugi ljudi u Srbiji. Jer pazite, imali smo 38 naseljenih mesta. 38 naseljenih mesta. I 38 mesta je koliko je potrebno u srpskom narodu. Ali vidjet ćete u knjizi, ja vam nisam rekao jedan deo, samo sam nagovestio ko su ti ljudi koji su stvarali Srbiju i srpsku državu. Zato kad budete videli u knjizi, vidjet ćete da sam jako malo toga rekao. I na kraju, Mačvani vole slobodu, trkačke konje i šal. Nisam ja to izmislio, to je opet izmislio srpski pesnik. Sure, hvala vam što ste došli. I sam gledam da vam kažem, ova knjiga, što je tako, što ste videli kako je to urađeno, to je uradila štamparija Partizan u Bogatiću. Znači, nije knjiga štampana ni u Beogradu, ni u Šarcu, nego je štampana u Bogatiću. Znači, štampana je u Bogatiću, i u slučaju, eto, taj je priča. Da, sačekaj, već. Vidite, sve ovo što je ovako lepo izgleda, i šareno malo, i sa njim vracima i tako dalje, to je uradio Sveta Damjanović Glušanin, rođen u Glusima, čovek za vas starije, koji je nekad crtao romane Mirko i Slavko. Ja mislim da imam tu u publici, molim vas da pozdravite to ono Denija Ovčeva. Vidite, evo, takvih ljudi ima koji su radili nešto za Srbiju uopšte, za srpsku kulturu, koliko god hoćete u knjizi, vidite to. Od vrhunskih umetnika, evo vidite, predavno sede isto u vrhunskih umetnici. Siniša Tufeđić je bio prva harmonika Jugoslavije 1989. godine. Evo tu se vidimo. Vidite slikara. Imate slikara. Ovde imate slikara. Ja ne znam sve ko je to. Da ne pominjamo Milića, svi to znamo. Evo Nenada Stankovića vidim tu. Vidim ove mlade slikare iz Badovinaca. Boki Aričić. Društvo. Pazite, to što Mačva ima garantovano životom, da na ogromnim prostorima to nema. Pa vidite u jednim Glušcima, da li znate da je u jednim Glušcima rođeno 19 profesora univerziteta? Nazvite mi jedno selo to u Srbiji. Ne vidite, ja ponim zašto smo radili tu knjigu. Radili smo zato da vidi se da ima dokument. Ja ništa nisam izmislio, niti je neko meni kazao, kažite to da narod, da je to neki sad populizam, sutra su izbori, kaj je nešto važno. Ovo je sve tačno. Pazite, da toliko obrazovnog sveta bude na jednom malom mestu, da toliko značajni ljudi bude, verujte, ne možete da nađete tako mali prostor u Srbiji sa toliko pismenim ili usmenim ljudima. Hvala vam što ste me zašli. Dragi prijatelji, ja ću samo, pošto nam predstoji ovaj umetnički, kulturno-umetnički program, u tom duhu da kažem što je vizije takvog nigde nema ni u pola Srema, ni će biti, ni će se roditi. Dame i gospodo, i već mi se evo rade biće, tako je. Poštovani Mačvani, dragi prijatelji, uvaženi gosti, kroz predstavljanje knjige prožima se i specifični mentalitet mačvanskog kraja, od kog je neodvojiva i domaćinska atmosfera, a skoro sve u Mačvi je povod da se zapeva i zaigra. Tako je, a domaćin i organizator ove promocije nam je uz pomoć Kulturno-obrazovnog centra Bogatić, folklornog ansambla Džido i biblioteke Janko Veselinović pripremio i učesnike za kulturni program. U tom programu, na samom početku, učestvuju članovi folklornog ansambla Džido, koji će nam izvesti igre iz Mačve. Thank you.
kako se peva u Mačvi, a nastavljamo u istom ritmu. Kao što reče me uvažena koleginica, sada ćemo čuti i videti Sinišu Dobeglića i Zorana Dinevovića Krpicu, pevaće nam Miško Pavić. Dame i gospodine, molim vas da velike. Hoćemo da ostanemo do večeras. Ovi mnogo žure, nema kući. Nema kući do večeras. Gde ćeš biti, lepa kreno, a Thank you.